Vi znate da je sutra Vidovdan, a da se uvek u Srbiji na Vidovdan vidi ko je vera, a ko je nevera. Pozdravljam i pozivam sve burazire dobre volje, dobrog srca da dođu u moj grad na Vidovdan, da slavimo i da počnemo da kujemo jednu veliku pobedu i za ovaj grad i za ovu zemlju i da stvaramo nešto mnogo bolje i nešto mnogo lepše. Tako da dođite u grad sa najvećim srcem, sa najlepšim trgom u Srbiji. Dođite da se družimo, da se veselimo, da pevamo, da jedemo bez prisile, bez autobusa. Vidimo se sutra u Kraljevu. Kraljevo zove. Pridruži se posadi, zaprati kanal i ne propusti sljedeći video.